Emin Savčić, to je bio čovjek kao težak, dobar, čovjek pametan, napredan ako bio, i ali se ženio na ženu. Ženi mu je bilo ime Unđuva, naš. I počeo se na nju da ženi, znaš. Išao je niz avliju. Odozgo iz kuće i tu na kapiju, tu je kapija bila velika. I kaže, onda ona za njim, žena mu ta Unđuva. Emine kaže, oj, kaže, čekaj. Šta je, kaže, čekaj malo. Kad je otrese mu jeđi kaput, ne zna kakav je kaput bio, to je uprljio malo odvor, kreć. Otrese. Kad je ona to njemu otresla, onda njen kaže, zamislio se, kaže, neću ja, a pošao da se ženi. A kaže, što mu ti priča malo prije, zvale se prije Sejsane. U te Umiđuve bila ta Sejsana. Bokrači unome, tavlje, šta ja znam, ne se sve tu u toj Sejsani došlo to kao ruho. Danas, što danas dođe ruho. U njej je bio bokrač. Emin je imao konja trkačeg. I on je njega pojio dol na bunaru. To je bunar bio na sred puta. Bunar bio, ploča je likačka, ozgor popopila i tako je sve. Onaj grabio on vodu i konju, da se konj napije. On se i napio, znaš, pa ko konj, znaš, onda prvom nogom, kaže, duha, umi bukrač, a ona će veli, kaže, ba Emine, ne daj bukrača, kaže, pa čije je bukrač, pa moj, ba, kaže, znaš, je tvoj, ja, a on kaže, uze za nu halku, pa od onem ploču. Duha, svega ga slupa, kaže. Eto, kaže, nosi sad u Sejsanu opet ostati. Ja. Drugo jedno. Glinje. Imao on glinja, konja, naš. I bila jedna kobila i ždrebna bila. I tamo su bili na Nimfetavića gajima. I tu i noću avali, šta znam. Došli su kujrakovi, a bila ždrebna kobila. Došli kujrakovi, kaže, i razbiju je. I izvadili samo ždrebe, iz nje poderali je, i samo ždrebe izvadili, kaže, i bacili ga ovako. Onda oni, kaže, dođu u drugu, u treću večer, opet. Onda će Emin uzeti Ibru Salzovića, tog Fetalovića. I kaže, a on imao pušku kremenjaču. Kaže, hajde sa mnom da tamo, da sačekaju. Kad tamo kaže, i bilo onda ta kiša, ja ih zapamtio. Kad kaže, ti se popni gore na krušku, a ja ću uz krušku sidjeti. I ti čekaj kad oni dođu. Ako ja budem u opasnosti, ti pucaj. Ako ne budem ja u opasnosti, nemoj da bi pucao. On kaže, dođe zbira, sjedi, čekaj. Eto, kaže, dođe i kaže, kako ide on, kaže, unu utrobu se malo zavuče, znaš,
jede onu ponutricu i tako. A on ozgor, trasi za one puške. A on kaže, izleti i navodi se. I on je preko gajeva sve pretrčao za njim i sve ga fatao, kaže, za nogu zadnju. Ufati ga, on se istrgne, ufati ga, on se istrgne i tako uteče, kaže. E, on se i vratio, kaže, i onda retude i stuko toga i stuko ga, kaže, i otišli kući.